Bože i svi sveci na nebesima, hvala vam. Ko će napraviti najbolji izbor? Mada kad malo bolje razmislim, ja bih ga uzela sam. Naravno, neće Jelena raditi s tobom, nego će raditi produkcija. Profesionalac kao što je Saša Popović. Ko će osmisliti najbolju taktiku? Ja već vidim kako će on tebi jahati na leđima dok Snežana svira harmoniku. Ti samo brini oko svojih kandidata, koliko ih imaš, evo imaš ih nijednog. Borba za kandidate je počela. Borila bi se do zadnje kapi krvi. Toga nisi uzela. Na riče kad peva. Ajde, bosansko ajde, rikanje. Jok mi ja ukaš. Ona ide sa mnom do finala. Biće vatreno. Bosanac! Zvezde Granda. Subota.